Runa Marković i njeni volonteri su naravno ovde. Da. Vi ste u prostoriji gde se raspoređuje... Garderoba. Tako je. Raspoređujemo garderobu ovako, odrasla muška, odrasla ženska, dečija muška, dečija ženska, pakujemo u kutijama i čekamo kamion da sve to utovarimo, tamo se pakuje hrana, higijena i sredstva za higijenu i sve ćemo to da pošaljemo. Koliko imaš ti volontera ovde? Ovde smo, pa nas 6-7. Sve devojčice, gde su muškarčine? Nema muških. Pozivamo muške da dođu posle oko utovara, treba će pomoći. Utovar je oko 2, jel tako? Čekamo kamion, ja stvarno ne znam. To zaista ne. Ali muški će trebati oko... Ovde ima različitih stvari za različite uzraste, rekao bih. Tako je, da, različite uzraste. Od beba najmanjih do najstarijih. Imamo ovde i ćeviće i posteljinu, peškire, sve. A tamo je hrana za bebe i sve ostalo. Tako je, hleb, stigli su, dosta vode su građani doneli, hranu, međutim, što mogu više, neka donesu i sutra i danas. Kako se zovu tvoje drugarice? Mirjana. Ovo je Mirjana. Ovako imamo Natalija. Natalija. Marija. Marija. Teodora. I Ljubica. Vidio sam tamo jednu lutkicu, med, ko je donao to? Ne znam, neko od građana. Jesmo, nova je, moram da kažem... Baš mu je zamirilo. Novih stvari doneto, baš novih onako, koje su možda jednom dosta nosili građani, međutim, dosta i novih kupljeno, sa etiketama donene su baš dosta novih stvari, hvala puno. Je li ima dosta mladih koji donose ili su makom stari? Da, ima mladih. Šta donose mladi, šta donose stari? Gimnazijalaca ima dosta, došli su nam gimnazijalaca. Šta donose mlađi, šta stari? Stariji više donose hranu i vodu. Međutim, ovi mlađi više donose stvari koje su nosili u osnovnoj školi. Dobro, koliko je sati sad kad razgovaramo? Koliko ima? Ne znam. 12 je sigurno. Da vam kažem, 12 i 20. Znači u 2 bi trebalo očekivati utovar. Da. I onda zovemo muškarce, dođe pomoći. Tako je. Bravo.